Treba da se skoncentrišemo, da damo maksimum i da dobijemo utakmicu, pa posle ćemo da razmišljamo o narednim. Protiv Pukovca se odavno nije igralo, zna se i teren tamo kakav je, međutim, postoje neke utakmice koje moraju se odigraju. Pa dobro, utakmica mora se igra, sad teren da li je dobar, da li nije, to je njihova stvar. Sigurno da je malo teže za nas, da navikli smo na dobre uslove da igramo, ali moramo da se prilagodimo, to je fudbal. Sad ste prvi i sad treba braniti. Pa treba braniti tako, znači Ali i osvajati. treba braniti i osvajati, znači koncentracija na svaku utakmicu, čekamo ovu prvu da dobijemo i onda idemo dalje. Onda idemo dalje. Jel veruješ da možemo da ostanemo tu gde smo? Naravno da verujem, da ne bi verovao, ne bi bio ovde, ne bi se bavio sportom, tako da verujem i mislim da možemo. U slačionici je takođe tako. Naravno, znači svi momci rade maksimalno, rade dobro, svi veruju, tako da idemo dalje. Neka se sreća.